Dobar dan i dobrodošli ponovo na moj YouTube kanal Fragrance Trip. Moje ime je Pavle i danas ćemo gledati moju listu top 5 najjeftinijih mogućih parfema do samo 1000 dinara. I na mestu broj 5 liste top 5 najboljih parfema do 1000 dinara imamo svima dobro poznati Old Spice. Ovo je jako prijatan parfem, ništa spektakularno, većina vas zna kako ovo miriše. Cimet, malo sandalovine, neke sapunaste note. Svakako 100 ml ovog parfema može se naći za 700-800 dinara, što je bukvalno krađa. Nekada je ovaj parfem koštao mnogo više. Bio je zvezda prethodnih 60 godina, mislim da je toliko star ovaj parfem. Svakako, čim je on ovoliko dugo izdržao, to znači da je dobar. Prema tome, na mestu broj 5 Old Spice. I sledeći na listi, na mestu broj 4, imamo parfem koji se zapravo proizvodi u Srbiji. Jako je jeftin, verovatno ste čuli za njega, možda i niste, a parfem o kome se radi je Highlander 2. Proizvodi ga, ne piše ovdje koji ga proizvodi, mislim da se zovu Fragrance Lab, Parfum Lab, tako nešto, nije ni bitno. Naći ćete ga na njihovom sajtu, možete ga naći u raznim manjim parfimerijama širom Srbije. Jako prijatan parfem, svež, pomalo sladak, ne ističe se previše, ovako trajanje je sasvim solidno, pogotovo za cenu za koju se može naći. Meni se sviđa više nego Highlander 1. Pakovanje je jako jednostavno, sprejer iznenađujuće dobar, evo možete da vidite. Inače, za cenu od 700-800 dinara koliko ovaj parfem košta, stvarno odličan. Bacite pogled ako već niste, probajte ga. Idemo dalje, na mestu broj 3, čuveni parfem, verovatno svi znate kako miriše, ukoliko ne znate, ja ne znam iz koje ste šume došli. Svačiji otac, možda i deda su koristili ovaj parfem, a parfem o kome govorim jeste nijedan drugi nego Brut. Da li možete da zamislite da ova stvar, koja postoji već 70, skoro 70 godina, jedan je od najprodavanijih kolonjskih voda na svetu. Ima vrlo prepoznatljiv miris. Neki ga ovaj parfem hejtuju, neki kažu da smrdi. Ja iskreno nemam takvo iskustvo s njim. Jako poznat miris, ne nešto luksuzno, ali svakako jako muževan parfem. Jako dobar za cenu, košta 300 dinara. Ovo košta 300 dinara. Trajnost mu nije najbolja, reputacija mu je možda i još gora, ali svakako parfem koji odlično miriše. I na mestu broj 2 imamo parfem koji možete vidjeti u svim marketima, Lily Dam, čak ih ima i po Maxiju i sličnim, Aman, Roda, tako to. Svuda je, čak ga imaju nekim, kod mene ga imaju u obližnjem marketu ovdje iza kuće. Parfem o kome se radi jeste Straight Lip True, ovaj plavi. Jako fin parfem, ništa specijalno, ništa ekstravagantno, ali ne možete ni da očekujete od parfema koji košta manje od 1000 dinara da izmisle nešto novo. Jako prijatan miris, voćkasti, akvatik, nešto slično kao Polo Blue, Dolce & Gabbana Light Blue u tom fazonu parfem. Skroz ok za proleće, za leto, Straight Lip True. I konačno, na mestu broj 1 top liste najboljih parfema do 1000 dinara imamo još jednu legendu, još jedan parfem. Počeo je da se proizvodi 1967. godine.
možda neočekivano, parfem se nalazi na prvom mjestu ove liste, jeste Avon Wild Country. U ovom parfemu ima gomile nota, kao i u većini ovih starih parfema navedene su mnoge note, ali to zapravo uopšte nije bitno kada kupujete ovaj parfem, zato što ovaj parfem miriše isto kao kada uđete u berbernicu. Ako ste ikada ušli u berbernicu ili u neki stari frizerski salon, on je najverovatnije mirisao identično kao ovaj parfem. Sada, ukoliko ste fan tog mirisa pene za brijanje i sličnih proizvoda, gel za kosu, šta god da vam sve stavljaju u frizerskom salonu ili berbernici, morate da probate ovaj parfem. Jako je jeftin, traje sasvim solidno, kod mene oko 8 sati, ne miriše uopšte zastarelo, jako je modern i miriše mnogo skuplje od njegove cene. Definitivno probajte ga, Avon Wild Country na zasluženom prvom mestu najboljih parfema do 1000 dinara. I to bi bilo to za danas. Ukoliko vam se dopalo ono što ste vidjeli, lupite like i lupite subscribe, podelite sa prijateljima, možda se i njima dopadne. Siguran sam da bi mnogima značilo da vide ovu listu,